Baiana, mimoso. Vedi che ha? Facciesti volare. Hai alci. Ja, alci. Ja, ja. Čuješ me? Tiče te korone, baš me bilo smlatilo. Mislio sam da je to na neka zafrkancija, međutim, onaj, ozbiljna je stvar, znaš. Mene je bilo baš satralo i miris i ukus, sve mi je nestalo, ali eto, vratilo se, to je bilo prije 25 dana. A onaj, što tiče nastupa, slabije, puno slabije. Ono, 9 mjeseci, ne znam, mislim, možda 5-6 nastupa. Nema nas i onda lahko ljudi zaborave, znaš, pjevače. Tako da sad treba da grabiš sve da bi ostao na toj sceni. A Boga, tebe teško zaboravljaju, vidimo, aktuelan si. Pa, aktuelan sam, borim se ja. Ne, borim se ja, stvarno. I onaj, jednom sam to prokockao, pa mi Bog eto pružio drugu priliku, tako da onaj, sad se baš borim za sebi, za svoju karijeru, jer vidim da je ovo ozbiljna neka priča, nije onaj za frkanci. Ja sam to mislio sve da će to doći samo od sebe, da ne treba ni snimat pjesme, ni ništa. Međutim, onaj, moraš se potruditi da bi imao karijeru, pogotovo u ovo doba. Jer je jaka konkurencija, prejaka. I što se tiče ovih repera, što se tiče normalnih pjevača, stvarno puno kvalitetnih onaj, likova ima, tako da trebaš se boriti da bi opstao. Pa onaj, završili smo 3 pjesme, završene su, međutim, onaj, malo je teže oko spotova, pošto eto, vidiš kakva je situacija, tako da čekamo sam spotove i izaćemo. Eto, imaju 2 balade i jedna brža pjesma. Ponovio sam se automobila. Pa dobro, ja sam ti ljubitelj automobila, ja ću prije auto imati, neću kuću imati stan. Vjerujem, onaj, volim, uživam, tako da ni prvi ni posljednji se čini.